Hladno je bolje. Ne, gledaj, vruće je bolje. Vidi. Lepo. Ne, vruće je bolje. Hladno je bolje. Ne, vruće je bolje. Hladno. Ne. Aha. Stop. Izazov. Vruće, hladno. I vruće je i toplo je. Izgledam kao kraljica Elza. A ja sam vruć kao sunce. Hladno je bolje. Ne, moje mesto je vruće i bolje je. Oj. Vidi, znojav si. Idi presvuci se. Moram da se presvučem. Ja ću se isto presvući. Mija, pomozi mi. Moja haljina. I moju odeću. Smrznuta haljina. Obuci to, Elza. Mislim da znam šta će ti pomoći. Čekić. Hvala ti. Imaš veoma lošu odeću. Šta ti to imaš? Wow. Gde je moja odeća? Previše je vruće. Želim da jedem. Da, ja isto. Moja hrana. Yummy. Vruća kobasica. Imam još dve. Tako je vruće. Moje je bolje. To je velika ledena kobasica. Hladno. Da li ti treba čekić? Možda. Aj, smrznuto je. Ne mogu je jesti. Možda voće? Vruće voće. Hladno voće. Wow! Ali je vruće. Gde je moja jabuka i naranđa? Zato je led mnogo bolji. Hladno. Da li ti treba čekić? Tako hladno. Ne možemo jesti ništa. Moja hrana je prevruća. A moja je previše hladna. Stacy, znam šta je dobro za toplotu. Znam šta je dobro za hladnoću. Bazen! Wow! Moj bazen je vruć. Kao led je. Tako je vruć. Led! Previše hladno. Čekaj, ja ću tamo isto ići. Wow, to je pravi led. Stacy, ajmo, imam ideju. Previše hladno je loše. I previše vruće je loše. Voda je dobra. Ćao.